Danas je 8.1.2014. Evo, beležimo još jedan dobar uvo. Da se to vidi ovdje. Što drug kraj se mi je vidio. Evo jedan dobar buc. Stvarno dobar. Da se vidi baš da je kapitalac. Prolazim da ga podignu s mostom, mada je jako teško s njim. Sumnijem da ću uspjeti da ga podignem ošte. A, nema šanse. Znači, ovaj baš velik. Ali, ajde, postarat ću. Da zategnem mašinicu. E pa sam uspio. Jedan bar da je. Baš ekstra kapitalac. Da se vidi. Ne znam ja što ko voli. 8.1.2014. drugi dan Božića. Pošto za Banje veče pre toga nedelja nismo bili, Banje veče nismo bili, dan Božića nismo bili. Hristo se rodi. I neka srećan Božić svima koji slave. Da se vidi kapitalac. Ovo je. Baš je krupo.